ja ću vam reći jednu stvar, recimo Ministarstvo kulture postalo jedan odličan zakon koji sam ja zdušno podržao, koji se ticao čuvanja, arhiviranja određenih video i zapisa i filmova i tako dalje. Odličan zakon. Posle sam saznao da su ga pisali ljudi iz kinoteke. A onda je poslat jedan zakon koji se meni nimalo nije dopao sad. To nije bitno. Jel da? I sad ja sam kao predsjednik odbora dužan da referišem tamo kakvo je mišljenje odbora. I ja sam u obavezi, ne samo moralnoj, nego i zakonskoj, da kažem da je odbor većinom glasova podržao taj zakon. I naravno, ja bih to i uradio, bez obzira što se meni lično taj zakon ne dopada. Ali bih imao mogućnost da kažem i neke kritičke observacije, recimo. Eto, tu rečenicu, bez obzira što se taj zakon meni ne dopada i što mislim da je pogrešan. Ne, ja sam sprečen da ja referišem kao predsjednik odbora, jer je jedna plava kosa digla ruku i rekla predlažem da o tome referiše Pera i mislim referisat će Pera. I sad to već onda poprima elemente terora većine. Znate, postoji taj fenomen. Naravno. U politici, jel da, taj većinski teror. Ja se bojim da jednog trenutka ne izglasaju, recimo, da više sila zemljine teže ne važi i da ćemo svi levitirati, da ćemo lebdeći dolaziti tamo. I to je sad pitanje mog trpila. Dokle ću tamo da ostanem, ja o tome odlučujem, dakle, niko drugi. Ako vidim da se taj besmisao mog boravka tamo produžava, neću ostati tamo. Ako vidim da nakon razgovora koji imam nameru da obavim sa predsjednikom parlamenta, da se neke stvari mogu promeniti u ponašanju određenih poslanika, i to ne samo poslanika vlasti, nego i poslanika opozicije, a dakle predsjednik parlamenta je vlastan da o tome razgovara sa mnom, jer je on odgovoran za funkcionisanje parlamenta u celini, ne samo u plenumu, ne tamo u skupštinskoj sali, nego i dakle po odborima i po svim mogućim, ne znam, sesijama i događajima koji se dešavaju u parlamentu. I da biste zakazali nešto što se zove javno slušanje ili ne znam neki razgovor na neku temu, vama dozvolu, kao što je i red i kao što i treba, mora dati dakle predsjednik parlamenta. Obavit ću taj razgovor s njim i ukoliko vidim da je to nešto što je razgovor gluvih, što bi Latini rekli surdo fabelam narare, naravno da neće ostati tamo. Mislim, to je onda gubitak vremena i za mene i za njih. Onda nek se sami igraju, pa nek izglasaju taj zakon protiv zemljine teže. I mislim, tad očito da njima, to su ljudi, znate, koji nisu navikli na protiv stav. To je problem osnovni. I koji vas onog trenutka kad iznesete suprotstavljeno mišljenje, bez obzira što recimo niko od nas, a naročito ne iz kluba poslaničkog kome ja pripadam, ne koristi reči koje ne pripadaju, dakle, korpusu reči koje se nose iz kuće u kojoj se vodi računa o dakle, domaćem vaspitanju, vas tretiraju kao krvnog neprijatelja. I onda se taj diskurs širi van parlamenta, naravno i u parlamentu, lopove, bitango, ali i van parlamenta na društvene mreže, ne znam, odronu, bitango, otpadu ljudski, splačino, jel? Što je prosto nešto što nije dobro, jer će se ta vrsta komunikacije pretvoriti u nešto što će jednog trenutka, kad se istorijske okolnosti promene, kod nekih ljudi proizvesti potrebu da na takve stvari odgovore drugim sredstvima. Jel? Tako da vam je to moj odgovor na pitanje, dugi odgovor, zašto zadovoljan sam tamo. Prvo, zašto ne bi bio tamo? Ajde da postavim ja kontra pitanje. 40 godina sam ja u kulturi. Ja sam bio, da. Ja sam postavio... I, pitanje odlično bilo, ali zašto ja tamo ne bi bio? Ma, vama je mesto u Riznici, da, u Senatu. Ja sam odboru za kulturu. I da li bi neko drugi mogao da bude predsjednik tog odbora, a da to ne budem ja? Govorim o reputaciji, govorim
Naravno, može ako se stranke drugačije dogovore. Mislim, vi možete, bilo je prethodni odbor, kad sam ja bio u parlamentu pred desetinu i više godina, je imao, boga mi, značajan broj još značajnijih umetnika, predsedavala je osoba kojoj je to pripadalo po stranačkoj podeli i niko nije imao ništa protiv toga. Ali je suština što taj odbor za kulturu u kome taj diskurs treba da bude najvalidniji, najkvalitetniji, najkulturniji na kraju krajeva, je najgori.